Zdravo ljudi, dobrodošli u moj kanal. Ja sam Zorana i vi gledate kanal Earth Star Seeds. I ovoga puta sam htjela da snimim na srpskom jeziku i da malo popričamo o tematici, kao što vidite ispod, tematiku vezano za moj e-book koji sam izdala pre jedno 2-3 nedelje. I nisam stigla da to lepo obradim u videu, tako da evo, izašla prilika da vam predstavim taj svoj e-book. Ja sam pre par dana došla sa Stare planine i bilo mi je fantastično. Bila je nedelja gdje sam ja potpuno, onako da kažem, se predala čarima prirode i druženju sa predivnim ljudima i zaista bilo neverovatno. Bilo je kao neka vrsta retrita, tako nešto, tako da sam ustajala rano ujutru u 6, 5 čak. Ja koja uvek ustajem u 8 i ne osjećam se prosto dobro kada ustanem pre 8. To je jako zanimljivo. Ali ovoga puta sam uspela da se budim i da budem u punoj snazi svih, da kažem, 8 dana koliko sam provela na Staroj planini sa predivnim prijateljima. I tada sam pustila svoju adikciju prema telefonu, što sam neko ko stalno visi na internetu, stalno dogovara klijentima, stalno neka dogovaranja, stalno, znači konstantno dopisivanja i sa prijateljima također. Sam non stop u konverzaciji, uvek kada im nešto zatreba, ja sam uvek tu, uvek sam dostupna. Tako da to je otpalo i ja se nadam da se ta stara verzija Zorane neće više vraćati i da ću negde čvrsto da se držim, da kažem, životu sa mnogo manje telefona, bez obzira što je to nešto sa čime se bavim. Tako da to je jedna od odluka. Tako da znate, ako se slučajno desi da vam ne odgovaram neko duže vreme, to znači da ja vežbam svoj život koji nije vezan za društvene mreže. Vezano za knjigu. To je knjiga koja je zapravo trebalo da bude napisana dosta ranije, ali tako je život namestio da prosto je postojao neki divine timing za tu knjigu, kao i sve što radim u svom životu, da bude nadahnuće i da bude nešto što dolazi kao velika inspiracija. I ja kao neko ko je manifestator uvek pratim taj svoj impuls i pratim taj svoj urge, što bi se rekao, kao impuls otprilike, ne znam kako bih to prevela. Tako je bilo i za ovu knjigu. Ja sam kroz svoj život imala, pogotovo kako sam počela da imam duhovno buđenje, da imam neke jake astralne konekcije koje su negde kako na javi, tako i u svetu snova bile, onako da kažem, protkane u moj život. I ja kao neko ko je riba u horoskopu, trostruka voda i sa Merkurom u ribama, i to je retrogradnim doduše, sam neko kome su snovi od malena bili jako važni i ja stalno tumačim svoje snove. Ja sam neko ko je izuzetno povezan sa svojim snovima i ja tumačim čak i drugim ljudima snove, tako da neretko se desi da ujutru kada ustanem da me na, recimo, WhatsAppu čeka uvek neki san od neke prijateljice, tako da ili ja njima, na primjer, šaljem snove sa prijateljima sa kojima osjetim da treba da podelim san. Tako da, i završila sam pritom edukacije za snove i po Jungu, dakle, znači po Jungu je tumačenje. Tako da, zaista što se tiče snova, oni su veoma veliki deo mene i duhovnosti uopšteno. I to kako ja vidim duhovnost i kako vidim zapravo spoj duša. Također, vezano za ovu temu, vrlo je bilo važna, da kažem, da moje školovanje na fakultetu, na filološkom. To sam ispomenula u e-booku i također sam u mojoj objavi za Heros Gamos na Earth Star Seeds profilu negde piše o mojoj inspiraciji od strane Šekspira i da kažem drugih nekih autora koji su pisali o Heros Gamosu i tom svetom spajanju. Tako da je to sve objedinjeno u tom e-booku. Naravno, jednim delom je meni krivo što e-book ima samo 50 strana, što bih ja volila da to bude još 150 bukvalno. Ali nikad se ne zna, može se napravi neka dopuna, tako da bit ćete obavešteni, pogotovo vi koji ste kupili e-book, ako bude bilo nekih dodataka, vi ćete naravno to dobiti besplatno. Sveto spajanje
da kažem da je to tema koja je izuzetno jaka, izuzetno moćna u današnjem vremenu. I negde ja lično sam imala dosta iskustva sa blizanačkim plamenovima i dosta sam negde imala taj svoj neki put vezan za taj pojam. I dosta sam lutala, dosta sam tragala, dosta sam otpuštala taj termin, pa sam ga volela, pa ponovo ga nisam volela. Pa sam videla kako se komercijalizovao kroz godine, jer ja za taj termin znam jako dugo i prosto nije hipsterski, dakle nije hipsterski, prosto je to činjenica. I onda sam posmatrala kako postaje mainstream, kako se izobličava, kako postaje sve ono što nije. Ali bez obzira kako god nazivali tu svoju neku stranu dušu, suština jeste da mi treba se spojimo sami sa sobom. Dakle, to je nešto što je meni bio najveći nauk tokom ovog celog putovanja. I negde u e-booku isto sam napisala u jednom delu, ne mogu sad da se setim u potpunosti, ali nije važno koja je osoba. Važno je da se vi spojite prvo sa sobom i onda ćete, kada vi dosegnete tu toliko veliku mudrost, da se ne lepite za nekoga samo zato što mislite da je vaša blizanačka duša ili druga polovina, već da pustite. A to je najteže. Najteže je pustiti. I mi sada, baš u ovoj sezoni Saturna u ribama, koji mene dosta melje, moram da priznam, dosta me melje, ali dosta me strukturira i pomaže mi, nekako učimo. Ovo što sada pričam, to je nešto što je iz mog ličnog iskustva i nešto što ja kao osoba koja smatram da sam dosta povezana sa Bogom i govorim bukvalno da je vera nešto najvažnije na svetu. Ali sam vodila neke razgovore sa nekim ljudima, nekim premudrim ženama i ja sam rekla, dobro, da, jeste, to jeste istina, bukvalno da mi zaista treba da verujemo, mi učimo da treba da verujemo u ovom nekom narodnom periodu, ali šta ako ne verujemo istinski? Šta ako ne verujemo da će nam doći ta neka velika ljubav? Šta ako ne verujemo da ćemo ikada da zaradimo neki novac koji je nama možda potreban? Šta ako mi ne budemo osnovali porodicu? Šta ako neke velike snove ispustimo, šta ako se ništa ne promeni. Ono što najviše želimo, to je nekada naša najveća boljka i to je nešto što ne možemo da kontrolišemo i najteže verovati da će to nešto da nam dođe. I jako često se to dešava devojkama sa kojima ja radim i između ostalog i sa mnom se to dešavalo, da nemam poverenje u Boga da će da mi donese sve ono što meni zaista treba i da ne moram da spuštam svoje standarde da bi to došlo do mene. Jer primetila sam bukvalno da devojke jako često ili spuste standarde, pogotovo za partnerske odnose, jer ne veruju da će da dođe nešto što je zaista za njih. Znači, ovo ne mora da znači da ta vaša osoba mora da bude prelepa, da bude, ne znam, da ima sve onako savršeno, da izgleda kao hollywoodski glumac, dakle, uopšte nema veze sa tim. Ovde se radi o tome da vi treba da privučete nekoga ko je za vas. Znači, neko ko je vama ravan. Znači, neko ko je, da kažem, vaše ogledalo, neko ko je negde komplementarna duša vama. A to je nešto što jako često viđam da devojke ne rade. Bukvalno teže nekim idealima, nisu još u potpunosti prihvatile sebe i tu nastaje čitav haos. Tako da, jako je važno da shvatite da ta jedna osoba koja vam se sviđa i vi, ako prepoznate sada sebe, ako vi grčevito želite da baš ta osoba dođe kod vas, obično to nije vaša osoba ili prosto vi niste trenutno na toj vibraciji da biste manifestovali tu osobu. Dakle, to je bukvalno, da kažem, na neki način energija očaja, energija težnje, energija čežnje, energija Bože, ja to toliko želim, ali što više želite, idete korak unazad. I onda ne možete to da manifestujete. Verujte mi, ja sam bila tu. Znači, ja sam imala te obrasce. Ali ovo putovanje me tako demantovalo, bukvalno demantovalo sve. Tako da sam ja neko ko je jedva čekao poruke moje osobe, da mi se javi ovo ono i tako dalje. Ja sam ostavila telefon i ja sam rekla,
Ne, više ne želim to sebi da radim. Da ja čekam da mi neko odgovori posle 2-3 sata ili 4, da ja moram da proveram na telefon, ne želim to sebi da radim. Tako da sam to samo pustila i bila sam ponosna na sebe zato što je to meni lično bilo nešto što ja nisam mogla da zamislim. Da ću da pustim nešto tako veliko u mojoj glavi. Tako da, jako je važno da pustite, jako je važno da ne zaboravite da niste tada u balansu kada čekate da vam se neko javi, kada čekate da vam odgovori na poruku, kada očekujete, ne znam, svašta nešto. I jako je teško da nekad prihvatimo da lepe stvari dolaze na lep način, nekad i na neočekivan način, možda se čuje frižider, i da vaša osoba će da dođe, ali vi morate da stavite fokus na sebe. Znači, što veći fokus na sebe stavljate, brže će vam doći. I čula sam od Matthew Hussija jednu rečenicu, da, na primer, imate 15 momaka, na primer. Mislim, nemate doslovno 15 momaka, nego figurativno. Na 15. mestu se nalazi vaš idealan tip. A vi se zabavljate sa, znači, prvim, drugim, trećim, znači, ili upoznajete ili srećete, nije važno. Dakle, ovdje nije poenta da se istakne nešto što je nemoralno, znači, uopšte nema veze sa tim. Ovdje pričam o tome da vi da prepoznate da taj prvi nije za vas i da ga maknete, da se sklonite. Da vam dođe drugi, aha, eto, ovaj nije za mene, sklanjam ga. Treći, četvrti, peti i tako dalje. Ako je potrebno, znači, 15 momaka u roku od 2-3 godine da upoznate i da kažete ne. Što pre odbijete te neke koji nisu za vas, brže ćete prepoznati ko je zapravo za vas. Tako da preporučujem da njega slušate, Matthew Hussija i Jillian Turецki, koja je meni mnogo pomogla, gde sam ja shvatila greške iz svojih prethodnih veza, ne samo gde je osoba grešila, nego gde sam ja grešila. I dalje učim, naravno, ne može to tek tako da se promeni, ali opraštam sebi što nisam znala kada da kažem dosta i da se povučem i odem na drugu stranu. Znači, opraštam sebi zbog toga. I okej je ako ste vi u nekom odnosu gde, ili ste bili u nekom odnosu gde niste znali da odete na vreme, i to je sasvim u redu. I ta osoba takođe možda sebi pokušava da oprosti zašto nije znala da pusti na vreme, i vi takođe. Tako da nekad je to jako važno. Tako da, eto, jako je meni važno bilo da vama prenesem da vi to možete, da postoji osoba za vas. I naravno kao kupite e-book. E-book je fantastičan, stvarno. Dosta je astrološki prožet, ali je sve tako lepo objašnjeno, tako da imate i astrološke neke pozicije, na primjer nešto vezano za da kažem, prošle inkarnacije, koliko to može da vam pomogne, i takođe svašta nešto bukvalno, znači na 50 strana je. I ljudi su mi rekli bukvalno da je to priručnik koji se štampa, i ja sam to negde naglašavala, da je to nešto što se štampa i nešto što vi imate dostupno sebi i da možete da prelistite i da pogledate šta vam je važno u tom trenutku. Tako da to je knjiga koja se čita nekoliko puta, ne samo jednom. Što je meni bilo važno kao autoru da to sprovedem. Tako da, jako je važno to da učimo da se ne vezujemo toliko jako. Da damo srce, ali da se ne vezujemo. Da damo ljubav, ali da se ne vezujemo previše. Znači, to je nešto što je mnogo važno. I da shvatimo da postoji osoba za nas. To sam već rekla, ali ponovit ću. Znači, postoji osoba za vas. Baš takvi kakvi jeste, postoji osoba za vas. Kako god da izgledate, kako god da se ponašate, kako god šta god, znači, postoji osoba za vas. I vi ste vredni ljubavi. I ako mislite da niste vredni ljubavi, to je zato što su vas ubedili da niste vredni ljubavi. Znači, ja sam isto jedna od tih koja se trudi svih ovih godina da dokažem samoj sebi da sam vredna ljubavi, da sam vredna mira u ljubavi, da sam vredna da me neko voli prihvati sa svim manama i vrlinama. Tako da, ako vam to niko nije rekao, vredni ste ljubavi.
i ukoliko kada čujete ovo što vam govorim, govorite lako je njoj to da kaže, ali to je samo iz vaše prošlosti, zato što nisu vam dovoljno puta rekli da ste vredni. Tako da potrebno je 1000 glasova da stiša prethodnih 100 glasova. Obrnuto, znači bukvalno ako su vam 1000 puta rekli da ne valjate, onda je potrebno bar 100 puta da vam neko kaže da vredite. Potrebno možda čak i 5 puta da vam neko kaže. Nekad je potrebno da vi sebi kažete samo jednom vredna si. I to je to. Tako da eto. Nadam se nisam zaznala sa brojkama. Jako je teško kad se snima da se te brojke da se kažu. Tako da eto, to sam htjela kratak jedan video da vam kažem i da shvatimo da svi mi imamo te probleme sa self-worth. I na primjer, eto da upletem human design, znači ljudi koji nemaju kanal, nije solarnog pleksusa, nego heart center, oni suštinski nemaju stalne, da kažem, osjećaje da su dovoljno dobri, da su dovoljno vredni i onda logično je da mnogo ljudi ima taj problem. Znači nemamo u kontinuitetu, ja prva nemam taj centar, heart center, i onda ja, na primjer, to dobijem možda pored osobe koja ima taj centar koji je jak, na primjer, eto, to sam nešto spomenula, iz nekog razloga je došlo, možda će nekom da znači. Tako da, eto, čuvajte mi se, shvatite da ta kosmička ljubav postoji, pogotovo ako ste na vrlo, vrlo, vrlo visokom duhovnom nivou, za vas pogotovo postoji ta druga polovina. Stavljite zaštite, to je ono što bih vam preporučila, zaštite su izuzetno važne, molitve, one su također izuzetno važne, svakodnevno, dakle svakoga dana, morate sebe da štitite i osobu koja vam se dopada, pogotovo ako je ona spiritualna, ako je to ta neka, da kažem, spiritualna veza, kakva god daje. Vi ćete osjetiti iznutra, znam da me jako visoke duše prate, tako da jako je važno da to radite svakodnevno, jer mi prosto jesmo kanal ili za dobre misli ili za loše misli, ne postoji ništa između i jako je bitno da se držite ovih dobrih misli. I da hvatate sebe ako vidite se kod sebe da imate te neke negativne misli, da samo da maknete to, jer to je ono što vas sprečava da budete srećni istinski. Tako da, eto, šaljem vam puno ljubavi, pišite i poručujte book i možete da mi se javite da radimo 1 na 1, mogu da vam držim obaku pranayami, pošto sam instruktor pranayami. I naravno tretmani i Soul Origin, također počinjem da radim prvi Soul Origin nakon nekog vremena, tako da tome se također radujem. I ovo sam isto htjela da vam kažem, jeste vezano za prošle živote, nemojte da vas oni vraćaju unazad, znači oni služe da idete ka napred, a ne ka nazad. I jako je važno da shvatite da ste to bili, da to više niste. To je mnogo važno. Jer prošli životi nam služe da mi naučimo to što treba i da idemo dalje. I recimo, jako se često primećuje da ljudi koji su imali prošle konekcije sa drugima, da se i dalje drže grčevito toga, treba da puste te odnose, da znate da nije strašno da pustite te odnose, to je nešto što je obrađeno, prevaziđeno i čeka vas vaša sudbina i nešto što je predviđeno za ovaj život. Tako da to je isto nešto što je važno da naglasim, da ne smemo da zloupotrebljavamo prošla sećanja u ime radoznalosti, u ime obsesije, u ime ljubavi. Znači to ne biva, tako da eto, to sam htjela također da naglasim. Ljubim vas puno i vidimo se u sledećem videu. Ćao!